Opet novi dan. Nova pjesma, Jurim je stigla. Nastana sata da ni ne slute. Kad kažem gas. Ukoliko niste, mnogo bi mi značilo da je poslušate. A mi sada prelazimo na najnoviji video. Eto, moje braco, čitav tvoj život stade u jedan sanduk. Ali nije mi žao! Jer nema više snimanja, nema više ništa. Sad sam slobodan. Džaba sve radi. Džaba, uvijek tako to bude. Na kraju. Šta je ovo? Šta je ovo? Kad god sam se ja nečem obradovao, to je moralo meni da se obio glavu. Joj, majko moja. Šta si došao? Pozdrav svima, vi gledate novi video. Kako ste, šta ima? Pojenta dakle današnjeg videa jeste da se Dragan i ja sahranimo i imamo jednu veliku cijev koja nišani u našu facu dok smo u sanduku. To jest dok smo u sanducima. A Dragana će da nam postavlja neka pitanja iz zagonetke. Onaj ko ne odgovori tačno ili koji uopće ne odgovori dobija nešto na glavu. Da li će to da bude voda, da li će to da bude pivo, da li će rakija, da li će suona kiselina, pa da idemo u hitnu. Nema suona kiselina. Tako da Dragana idemo da se zakopamo pa da krenemo na igru. Da bog da izgubio. Da bog da ti ne trebale par ako dobiješ. Sad ću da im zabiberim ovim zagonetkama da što duže ostanu dole. Aj kamerman, zakopavaj! Bukvalno jako je maleno. Sve je skučeno. I bukvalno dišem ubrzano. Plašim se bukvalno. Braco! Kako je kod tebe? Dobre! Kako, dobro? Okej, ljudi, uspio sam da se sahranim, niđe veze. Nije baš neki veliki uspjeh. Sva sreća, pa ovdje imamo super cool svjetla. Studio čovjek napravio u grobu. Bukvalno, ja kad umrem, ja mislim da ću opet da snijam vide. Gore ovdje imamo cijev sudbine. Cijev sudbine koja će da odredi šta će sa mnom da bude. A tu vidimo i đavola. Zdravo, Dragana. Ja sam anđelak. Ne znam za vas, ali meni je ovo omiljeni video do sad. Prvi put ne braci da me smara. Danas sam kupila sve ovo pa da vidimo šta će završiti na njihovoj glavi. Kafu, papriku, brašno, kečap i sve ostalo i imamo i posebne sastojke. I ovdje imamo još jednu igru koju sam smislila, a to je ova tabla sa brojevima i sad oni će pogađati te brojeve i ukoliko pogode neki broj koji ima neke sastojke, dobijaju to na glavu. Tako da, valjda neće pogoditi taj broj, mislim ja se nadam da hoće. E, sad počinjemo s prvom igrom. Znači, u vreći se nalazi 10 bijelih i 10 crnih čarapa. Dobro. Koliko je najmanje čarapa treba izvući da biste imali par čarapa? 10. Nijednu! Jel mogu biti toliko glup svaku emisiju, znači? Ajde, iz početka. U vreći se nalazi 10 bijelih i 10 crnih čarapa. Jednu. Koliko je najmanje čarapa treba izvući da biste imali par čarapa? Jednu! 10! Jednu! 10 bijelih! Ali ti ne vidiš koje izvlačiš. Pa jednu je dovoljno izvući. Pa kako jednu konju? Pa ostaće ti ostali, bilat ćeš par nekad. Aj malo razmisli, dječače. Da bi izvukao par čarapa, kako možeš imati jednu čarapu? Možda dvije. Bravo, Dragane, glupi. Šta? Jel dvije? Pa ja. Jaj! Pa nije rečeno da li su bijele ili crne čarape. Treba je samo dvije da izvučeš. Drž se, bravco! Držim se, Dragane! Šta je ovo, urin? Šta? Tuđe! Nemoj više! Dragana, ako izađe, zgazit ću te. Mislim, volim ja, nikada ne bi udario ženu. Ma šta ne bi udario? Čuti, konje, jedan ljubit će te. Koga ćeš ti izgazit? Ura, u globu si, konje. Jako loša ideja za video, iskreno. Niđeze, valjda ne jaš više vode. Dobro, imaš još. Dobro, neće više ništa pustit. Joj, voda upade u ok, te mazo. Joj, nemoj više, ode po kamere, ode po svemu. Ako dječak i po pojede sandvič i po za minut i po, za koliko će vremena 6 dječaka pojest 6 sandviča? Ej, Dragana, brate! Pa za 6 minuta! Otkad si ti postao pametan? Odlično! Woo! Neko mu je rekao kroz drugu 100%. Kako je, braco, ispo lijepo pametan, jel da je, braco? Braco, dobri. Evo, man!
Ej! Ej! To... Ovo je samo kečap! Nemoj više! Samo krkaj! Nemoj više! Sljedeće pitanje za vas dvojicu mozgaša. Kad ga trebaš, baciš ga. Kad ga ne trebaš, izvadiš ga. Smeće! Vrijeme! Štop! Kamera! Brate, dobit ćeš kaznene pojene za glupe odgovore, molim te, skoncentruši se. Plovak! Plovak, udica! Zato što kad ti treba, baciš ga da pecaš. A kad ti ne treba, izvadiš ga pa... Ne. Mamac! Ne. Kanal! Sidro! Bravo, brate! Sidro! Kako si pogodio, ljubav pametna moja? Joj, ja se draga skoncentrišem, mene sad jedno ovako da ispoljaš, da je kaziš, ja ću raditi mozak kraj ko švajcarski sat. Fuj! Joj, štilo brašno! Jel te sjeća, Dragane? Dragane, šta je bilo? Dobro, Dragane, to ti je dobro. Fuj! Nena! Vidio sam te, đubre, jedno, marš! Brate, upalo me suoč, ne vidim ništa. Evo ovako, aj sljedeće pitanje, ste spremni? Leti, a nema krila. Plače, a nema očiju. Oblak! Braco, šta je s tebe? Kako si? Jesi ti istraživao po internetu ove... Nisam, majke mi! Brate, sve čovjek pogađa! Dragane, ste spreman? Fuj! Dragane, živ! Jel vam šla voda? Ja tebe, kume, kupam u mlijeku. Mlijeko. Nemoj mi se hladno, Fuj! E, sad imamo malo dinamičniju igru. Ajde, vi govorite brojeve, znači od 1 do 10. Jedan po jedan govorite broj i trebate da govorite brojeve i to je to. 9! Ništa, kume, ništa. Šta, kako ništa? Ajde, bracu, sad ti. 3! Ništa i ti ništa ne dobijaš. Čujem da otvara nešto. Neka da vidiš kako je džubre jedno. Fuj! Pobit ću vas. Joj! Ne mogu otvrt oči. Jaj! Bila bi fora da je Dragan dobio i kafu, pa i s mlijekom onim, pa kafa s mlijekom niđe veze. Joj, dobar sam, dobro je. Joj, smrdi na kafu sad sve ovo. Ajmo na sljedeće pitanje, joj. Slušajte pažnju, ovo je teže. Na početku je svake ere. S njim završava vrijeme. U sredini je kad je početak, ali nema ga na kraju. Vijek! Ne. Sad! Niđe veze. Ne. Kazaljka. Niđe veze. Milenium. Braco, stvarno ščitu. Nisam. Na početku je ere, razumiješ? Nisam čitao svega mi. Stvarno, ali realno trebao bi da početa čitam. Bukvalno ne lažem svega mi. Dragane, kaladont. Pa bukvalno ništa ne spaš. Fuj. Tebi će bar mir sad, Dragane, lijepo. Lakši od pera, ali ni najjači čovjek ne može da ga drži duže od 3 minute. Lakši od pera? Ali ne može ni najjači čovjek da ga drži duže od 3 minute. Joj, da nije jastuk? Niđe vezi. Je li uranijum? E sad me zezate. Da nije nebo, dah! Bravo, Dragane, pobjedu! Dah! A dah, zapravo može preko 3 minute, ja imam druga koji može 6 minuta. To je glupo. U scuba divingu sa 3 minute ne možete ama baš ništa. Ura! Krastavac! Mrzim krastavac! Kiseli krastavac! Fuj!
fuju, jede me za nos. A, upalo oko. A, fuj! Fuj! Lekte, leka, leka! Ušto volim! Joj, bacite taj subscribe, vidite koliko se patim. Fuj! Joj, inače ja mrzim krastavce, ne jedem ih uopšte, ni krastavce, ni paradajze, ni ništa, fuj! Dobro, konje mi se, Čitaš li me pravo, ja sam piće zdravo. Čitaš li me straga, ptica sam ti draga. Sok! Joj, da udar te ga pešnicom za ovo. Što? Pa sok i kos. Kos je ptica, ima i ovdje u šumi. Braco, čitavo si. Nisam čitavo, baš. E, dragane kume, sad se spremi, psihički. Zatvori oči. Šta namo bolam? Ladno jaja i to jaja koje ne znam da razbija, gledaj jaje. Dobro je, bo dosta. Joj. Gledaj ovo, gledaj okolo jaja, gledaj ovo sve. Joj, kaplje svuda, sve kaplje, gledaj ovo šta je prošlo sve. 4 uha, 2 trbuha ima. Za s***. Ej! Marš! Za spavanje nam služi svima. Jastuk! Jastuk! Dragan je prvi rekao. To! Jesi li spreman, braco? Trujga! Sipajte mu unutra, hidrogen mu sipajte! Sipajte, dušmani! Joj, sam... Sipaj, pa djubretu! Ovo je nešto ljuto. Ljuta paprika, Dragane! To! Samo sipaj! Udri! To! Fuck! Znaš koliko je peku oči? Ej, nije smiješno, trebam voda sad. Dragana! Moram izaći, ne mogu ovo. Dragana! Oči mi ispadaju. Joj, pobit ću vas kad izađe. Fuj! Fuj! Znači, braco, predaješ to oficijalno. Fuj! Pa, snimi oči! Snimi oči, ajde, snimi! Vamo sa bracom, baš je sladak. Ajde, ste zagrlim. Ne! Sreće, pa ne zna gdje sam. Vidite, čak sam odradila i treba... Ne, braco! Kada sam izašao iz septičke, pa pogledam i kažu youtuber, braci, je lako. Pa kako lako? Nemoj, miškice, nemoj, moram u tu suposom. Ajmo, Dragana, da izvučemo. Šta kažeš? Vadi me, Bog te ne ubio, vadi! Pa razvalču, vadi! A što da te vadimo, Jess? Pa konju, ne mogu više u septičkoj biti. Pa ja ću, Dragane, stani! Stani, Dragane! Joj, majko moja! Pa Dragane, bo... Pa Dragane, dobar! Šta ste mi napravili? Gubite se, da vas ne vidim! Joj, pa ti, Dragane, bolji od mene. Ma ne zna čovjek šta bi im uradio. Ljudi, šta vi mislite, ko je bolje prošao u ovoj igri? Ne zna se ko je gore. Dragane, ti izgledaš kao jedan veliki semf. Ti izgledaš, braco, kao da su ljudi kakili po tebi. Joj, ljudi, Dragane, pobjedio, snis dobio desilja, nis ništa dobio. Pa zašto sam ja bio u onolikim fekalijama? Puh, sad idem, ne možemo u bazen, kako ćemo se okupat? To bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. Vidimo se, ćao!